Đaković. Da, pa dobro, to ne može da se izbegne, gde ima alkohola... Pa ne mora da znači, sad dobri klubovi imaju svi profesionalno obezbeđenje i stvarno mora si baš mnogo lud da sebe dovodiš u tu situaciju. Znači, u novije vreme je to drugačija priča. Znaš, ne mora da si baš mnogo lud da sad ti dozvoliš sebi da ti izbacuje neki tamo koji jedva čeka ti izbaci. Znaš, to mu je opredenje. Čovjek radi svoj posao. Pa jeste, da zaradi on. Ništa radi čovjek svoj posao, da. Da. A kako je bilo tada kada si ti kao neko ko je tek postao popularan, snimio pesmu sa, eto, tada je već bila, ja mislim, najveća zvezda, Ceca. Pa da, pa to je prva ploča sve, da. Da. Pa to je bila ideja Marine i Fute, mi smo bili, znači, kod istih autora i imali smo istog menadžera, njihova ideja bila za taj duet i to se svidjelo nama i Ceci i meni i onda smo napravili taj spot koji je bio, znaš, do tad nešto neviđeno, lepo, onako, crna-bela neka tehnika, ono, super. Tu smo baš onako zaličili i sve to zajedno je taj ceo spoj stvarno doveo do toga da je ta pesma jedan evergreen. Tako da, Marinina i Futina ideja je bila. Kako je Arkan podneo? Pa mene je Arkan gotivio, on je mene gotivio, mislim. Ja sam bio jedan od retkih muškaraca na koji on nije bio ljubovan. Tako da, čak više mislim da mi je bio na raspolaganju za sve nešto što je trebalo, hvala Bogu, ništa mi nije trebalo. Tako da, to vreme stvarno, ne znam. Da se malo prisjetim, da bilo je dosta tih jakih likova, ali sam, i sa svima sam bio dobar, da ih sad ne pominjem, u neku ruku, masa njih je bilo, su bili moji gosti. Arkan je ni bio, recimo, moj gost od tih, da ih ne pominjem sada, zato što on niti pio, niti pušio, ništa, on je sad bio straight. Ja ono neki put pomislio, znam izdavi čovjek, popije malo. Ali ne, on je bio baš ono čistunac, ništa, čak za njegovim stolom ne smije se pije, ne smije se pušiti. Tako je bio. Ali me gotivio. Znam, kad me zvao i kad smo išli po Cecu, Žitorade, jedan sam ja išao. To je bilo jako, jako rano, u sred noći. Ali on je rekao, Žeki, Svetlana je rekla da ti dođeš po nju, mi krećemo u sred noći. Jako je važi. Ja došao sa tezge, ništa spavao nisam. Pa opet ništa nisam spavao. Ja nisam pao na kraju na svadbi, ja ne znam kako nisam pao. Sreće je bio onaj tepik, sreće u Interkontinentalu, padnem, zaspim malo, znači ne znam, nisam spao danima i noćima. To je bilo onako prilično naporno. Je li skredalo se u sred noći, bukvalno s tezge, isto i sa spavom, mi smo trebali nešto rano ujutru, idemo po nju, pa nazad za Beograd, pa cijela ona ceremonija. Znaš, baš je dugo to trebalo. Ali dobro, eto, ja... To je to što kažem, svadba veka što je bila. Pa taj je to bilo, da, ono. Baš ono, isprećeno, zvali su me neki moji stari ortaci iz Pariza, čak su mi tamo videli u nekom Euronewsu. Znaš. Pa mislim, nemam pojma, tako je vreme bilo. Nisam se ja nikad mešao, niti sam nešto učestvovao u nekim pričama vezani za njegov posao ili uopšte stanje u državi, to je bilo skroz na nekoj drugoj strani. Znači ti si jedini u stvari od kolega bio na toj svadbi, u smislu da si ti... Svadbi je bilo dosta kolega, nego ja sam jedini išao po nju. Pa to kažem, da, to je nešto što su i mediji pisali kao... Pa bilo je tu puno, da, nekih... Da, natpisa i priča, što ja znam. Ali kažu za njegovu ljubomoru da je bila onako jako velika u odnosu na Cecu, pa zato su pitali... Pa ne, nisam ja nikad doživeo to. Kako taj spot da snimi čovjeka da ostane živ? A mi smo spot snimali, ne, okej, mi smo snimali spot, u to neko vreme su oni već bili, da li su se to vreme nešto tu već flertovali ili šta, mislim da su neposredno posle toga bili ozvaničili vezu, ali nije on bio, jedino što mu je bilo ružno u spotu što Svetlana puši cigaru. Znaš, i onda je on rekao, je li tako, Žeki, da je to ružno? Ja sam rekao, tako je. Ja najbolje kažem da nije. Tako je.
Da, ono što se skoro pomenulo u medijima jeste i to da ste vi još jednu pesmu snimili ili spot. Jeste, bila jedan spot, ali to nikad nije bilo izmontirano. A za isto? I to je bilo tačno tad, on mi je otvorio vrata i ostavio se same, znači uopšte nije imao totalno povjerenje u mene. Tako da, A to ste imali trebalo bi da bude tamo u kući ili... Ne, mislim da je to bilo u stanu, nema veze sada, da ne pričamo o tome, ali to nikada nije pušteno, možda nikada neće pustiti, što bi sad neko puštao, to je bilo kad smo bili klinci. Da. Pa to je tako je nešto bilo zamišljeno, ne znam ko je to tad smislio. A to da ja budem kao faktički maneken u spotu. A to je za istu tu pesmu? Ne, to ne je za istu pesmu. Znači, to je jedna pesma, ma nije bitno sad koja je pesma kad spot nemate. Znaš, i jedno od Cecinih hitova, da. Znači, trebalo je jedan od njenih hitova da bude u stvari duet sa tobom. Ne, to nije duet. Ja sam tu bio model, faktički. Aha. Znaš, tad sam bio mlad, lep, visok. Znaš, kako kažu, mlad, lep, visok bio. To je, znači, to, da. Dobro, sad si samo lep i visok, je li to? Samo mlad i visok. To, to, to. Ovo sam teo da te pitam isto, pa da zaokružimo tu priču oko Arkana, Cece i tako dalje. Kad ste vi to snimili, kad je ta pesma zaista napravila pometnju na sceni, pesma Ko na grani jabuka, kako je strada gledala, da li bilo nekih podozrivih pogleda, ljubomore na taj uspeh i na to što si ti snimao sa Cecom, a ne neko ko je možda mislio da je on zaslužio i tako dalje, obzirom na to da je ona bila prva zvezda? Pa nisam ja to primetio, pravo ti kažem, a čini mi se da nas je nije bilo mnogo tada u to vreme, tako da ne znam ni s kim bi ona u tom momentu snimila tu pesmu, ne znam ko je eventualno mogao. Znaš da ste mislio on tu pesmu, a nisam o tome razmišljao. Da je neko bio ljubomoran, pa ne bi bio, ne znam, obično kad si nov negde, znaš, verovatno na početku te ljudi možda skeniraju malo, imaju možda nekih predrasuda, posle ono, otko znam, valjda se nekako upoznamo i onda, znaš, živimo s tim kao. Sledeći album donosi, da kažemo, još nekoliko hitova, ali ono što je interesantno jeste da si ti u stvari napravio, dakle, duete ne samo sa Cecom, nego i sa Draganom Mirković, sa dve najveće zvezde tada. To se desilo iz tog umisla moga. Isto jedna onako, jedan, da kažem, prirodni i spontani spoj. Ta pesma je samo na mom albumu bila, tom trećem, gde sam ja promenio producenta i autore. I to je bilo sve super. Dragana i ja smo dosta isto radili zajedno. I po, ne znam, po regionu, Evropi, išli smo na turneju u Australiju i u Ameriku, Kanadu. I sve to bilo jako, jako dobro posvećeno. Ona je imala ta, ne znam koju ploču, pitaju u mom kraju, čini mi se, ja sam izbacio tu, gde je bio taj duet. I tu se uspostavilo isto jako dobri pesama koje danas traju, tu je recimo Metak, Ne baci ruže majko. Na toj ploči gde je i Oči pune tuge, taj duet sa Draganom. I jeste, onako, šta ja znam... Posle nekog vremena kad pogledaš, da, ja sam snimio sa tadašnje dve najveće zvezde, ja sam se posle zvezdao samom još rekao Brejana Fali, otko znam, možda Vesna Zmijana, mislim, ima tu raznih ideja. Ali to se dešavalo nekako, nemam pojma, to osmisle producenti i kompozitori, mi probamo, vidimo da je to dobro kao nešto, pije vodu i onda eto, ekranizovali smo isto i to. Sećam se za tu pesmu, za taj duet trebao da bude neki baš glamurozan spot, međutim imali smo nekih tehničkih problema, pa se napala varijanta B, i onda smo napravili taj spot koji je isto za to vreme bio jako, jako moderan. A kad pogledaš od njih dve, koja ti je onako favorit u smislu karijere? A ne mogu to nikada pričam, a jok, ne, to se ne priča, mislim, dobro, ajde sada, ako ću da kažem za Nijan su prvi, zato što je bio prvi, ali stvarno su mi obe te pesme nekako donele boljitak, znam, i eto, imam uspomenu na to da sam snimio s njih dve, koji imaju bolje karijere nego ja, duete.
A da su pesme, nije to samo snimiti duete, snimao sam ja još neke duete, ali te su stvarno hitovi bili, ono, Every Rain, da kažem, pesma. Da, pesma koje se i danas slušaju, da. I čak i u moru novih pesama, čak i mladi puštaju te pesme, i te pesme tako i traju. Tako je, da. Oni onako produžuju živo, što se kaže. Pomenuli smo Marinu Tucaković, dakle, koja je nedavno preminula, ona je napisala, ne znam, ono, hiljade pesama, velikih hitova i svega ostalog. Kako ti znaš, na primer, da je pesma dobra? Kako se to gleda? I sam si nešto komponovao? Pa sad ću da ti kažem, kad sam jedan od mojih najvećih hitova ubacivao na ploču, to je pesma, ona je Priča života moga, ona je poslednja ušla na taj CD, na moje insistiranje, a Braja, sećam se kako je nju interpretirao i donosio, je imala potpuno neki drugačiji prizvuk. E, tu je Zlaja, čuveni Timotić, isto vrhunski, da, naravno, da. Naš kompozitor, aranžer, odigrao ulogu, pošto on joj je dao potpuno jednu drugu sliku. I ove pesme postala potpuno hitična, bukvalno kad smo je čuli tada, razumeš, kad se to smiksalo sve, bilo je da, ovo je to, kao naš. I onda je ona, umesto da bude tamo neki B5-6, dospela na A1. Tako da tu, šta ja znam, ono, svi mi koji se bavimo nekim projektom, da kažeš, smo negde, šta ja znam, upućeni u muziku, imamo nekog, šta ja znam, smisla za sve to, ili nekog osjećaja, ali ništa to nije presudno. Ono što se tebi više svidi, meni može manje. I obrnuto. Znači, ono, snimaš, pa šta ti najbolje legne, to je ono što si ti. A da li će biti hit, to nikad ne znaš. Imao si i duet koji nikad nije objavljen sa Ksenijom Pajčin. To nije bio duet, to je trebalo bude njeno gostovanje na jednom mojoj pesmi koju ja nikad nisam objavio. Da, to je bilo jako dobra moja zamisa, ona je to došla, probala, taj tonski zapis postoji. Sećam se da je ona posle toga htela da izmeni nešto da bi to bila duetska pesma, pa smo onda se šalili da pesma u osnovi nije duetska, nego je zamišljena kao da ona gostuje u njoj. I onda nikad to do kraja nismo završili, ali je interesantno to spoj bio i taj imam ja privatno negde snimak, ali to mislim da neću objaviti nikada. Kako je pamtiš? Po čemu ćeš? Ona je bila stvarno, nestvarno lepa i zgodna, do te neke mere da je verovatno i njoj samo je nekako bilo neprijatno koliko ona privlačila pažnju, i nažalost i sve te njene energije je otišla očigledno u malo nekom pravcu koji je doveo do te tragedije. Šta reći, šteta velika, ali šta ja znam, ne znam, verovatno i nju ta estrada i ceo taj muzički svet onako malo, bez obzira što je ona pre toga bila u plesnoj grupi kod Huse i Bebe u Beat Street, ona je tako, da, je, bila je normalno sve. Kad je otišla posle u neke solo vode, to je bila kao da... Bila je ona DAK, isto grupa. Tako, ne, da, naravno da. Kao da je, ne znam koja su njena očekivanja bila, da li se ona u svemu tome nije snašla, zašto ona izgubila samopouzdanje i zašto je došla u situaciju da se to desi, zaista ne znam, ali je stvarno šteta velika. Jer stvarno je bila pojava, sačuvaj Bože. To je nevjerovatno. Da, to je jedna... Prirodno, što ja kažem onda. Da, mislim, meni je bila naravno najlepša kad je bila prirodna. Poslije ono kad su počeli kod nas ovde te mode veštačkog ovog, onog, ona je nešto radila svašta na sebi, meni se to lično nije sviđalo, ali dobro, kažem, novo vreme, to je samo moj ukus, niči.